Učenici osnovne škole Sveti Sava u okviru promocije alternativnih vidova saobraćaja, zdravog načina života i očuvanja životne sredine jutro su krenuli u još jednu biciklističku avanturu. Najveća prednost vožnje bicikla kao prevoznog sredstva je zaštita životne sredine i smanjenje emisije štetnih gasova. Bez obzira da li žele da poboljšaju kondiciju, zdravlje ili je ekološki aspekt razlog vožnje bicikla, evo već nekoliko godina za redom ekološka patrola i u osnovnoj školi Sveti Sava razgovaramo sa Vojinom Milosavljevićem, evo koja je danas maršruta. Pa evo, ekološka patrola počela još juče smo imali teoretski deo gde smo se malo bavili bezbednosti u saobraćaju i gde smo pričali malo o reciklaži, pošto ove godine nam je tema reciklaža. Danas nam je na programu svojevrstan biciklistički maraton. Idemo do crkve Svetog apostola Petra i Pavla u Nemeni kućama, opština Sopot. Sve ukupno, znači, ovaj vožnje biciklama je 60 km, što je za ovaj uzrast, ajde kažem, izuzetan podvig. Pokušat ćemo da, kažemo, damo neki novi pristup, ajde kažemo, i školstvu i nastavi, gde neki način dajemo učenicima mogućnost da oni pruže maksimum od sebe. Nažalost, u zadnje vreme, znači, ti nastavni planovi, programi, zahtevi od učenika se stalno smanjuju i mi ovim postupkom želimo na neki način da promenimo to i da damo jednu novu crtu u obrazovanju. Jednostavno želimo da pokažemo da može sa tim izazovima da se pruži mnogo. Iskustvo od prethodnih ekoloških patrola je bilo tako, prošle godine smo išli, znači, do Oplenca, imali smo tu još nešto sa strane, otprilike 40 km. Učenici su zaista posle toga imali osjećaj da su nešto uradili, ovakve prilike im se ne pružaju često i mislim da će im ovo biti jedinstvena prilika u životu da naprave zajedno sa svojim drugarima ovakvu trasu od 60 km. Koliko učenika se prijavilo? Sada imamo trenutno 40 učenika koje učestvuju u patroli, zbog toga što smo birali one koji su najsposobniji, odnosno oni koji mogu da izvezu celu turu. Juče smo imali jednu pešačku turu gde su učestvovali svi učenici, a ovde smo napravili neku selekciju jer je zaista maršruta ozbiljna i nismo želeli da one koji su nespremni dovodimo u problem. Mije Bibin, učenice kog razreda? Sedmog. Evo, i juče i danas učenici vaše škole okrenuti su ekologiji, zaštiti životne sredine. Kakav je plan bio juče, šta radite danas? Pa mi smo još juče počeli sa časovima i juče smo imali čas ekologije i imali smo prezentaciju o tome kako treba da se ponašamo u saobraćaju i imali smo prezentaciju o reciklaži, pa smo išli na vodojažu i trebali smo da slikamo kao đubre koje smo videli tamo gdje je lepo i onda da pravimo prezentaciju od toga, da uporedimo koliko mi u stvari zagađujemo prirodu. Evo, danas promocija zdravih stilova života, vožnje bicikla, naravno ne zagađuje okolinu. Koliko si ti spremna za današnji podvig? Koliko dugo već voziš bicikla? Koliko dugo? Pa ja vozim bicikla 4. godine, tako da... Imaš kondiciju? Da. Da li možda mi članovi tvoje porodice, puno društva, uživa u vožnjim biciklom? Da. Reci mi, znaš šta je ispred vas, da li se možda i plašiš? Ne plašim se. To je društvo, bit će vam i zabavno, ali i naporno. Da. Treći put. Hvala. Sa ekološkom patrolom osnovne škole Sveti Sava put Kosmoje krenuli su i biciklisti biciklističkog kluba Šumadija Biroplan, Đorđe Đurić i Nikola Matić. Đorđe Đurić je na državnom prvenstvu ove godine na hronometru i drumskoj trci osvojio 2. mesto, dok je Nikola Matić bio 3.